prošle godine sproveden je internacionalni arhitektonski konkurs na kome je za izradu projekta nove zgrade Beogradske filharmonije pobedio tim Amanda Levitt, arhitekt iz Londona, ali zajedno sa njima na ovom projektu radi i Beogradski studio Zabriski. Sa mnom iz Zabriski studija danas Ksenija Bajagić, koja je kreativna direktorka interijera, i Ivica Marković, koji je direktor ovog projekta. Dobrodošli, hvala što ste ovdje. Hvala. Hvala. I ovo je, čini mi se, veoma značajna tema, jer zgrada Beogradske filharmonije ostaće vekovima iza nas. Dakle, radite na jednom izuzetno važnom projektu. Ja ću vam prvo reći šta je Amanda Levitt rekla u intervju o studiju Zabriski. Veoma velike pohvale je dala, rekla je da još pre nego što se ušlo u drugi krug, da su oni zapazili vaš studio. Rekla je, to su beogradski arhitekti s kojima smo želeli da sarađujemo na ovom projektu. Kaže da misli da su svi želeli sa vama da sarađuju, ja ne znam, imali bolje pohvale, i kaže da u vašem timu imaju savršene partnere od samog početka, da ste odlični i dobro ukorenjeni i dobro povezani, entuzijastični, da pružate mnogo i da ste velika podrška, da imate jak međusobni afinitet. Ivice, pa šta vi kažete o saradnji sa londonskim studijom Amanda Levitt Architects? Pa, zaista divne reči, i ja mogu samo da kažem da je to osjećanje obostrano. Zaista je divna saradnja od početka. Mislim, oni imaju, da kažem, jednu sličnu metodologiju kao i mi. Ne ulaze u taj proces odmah kao što bi možda bilo očekivano crtanjem i kroz neke skice, već sve počinje jednim razgovorom. I mi smo od samog početka bili uključeni u taj razgovor o svakoj temi. Tako da i kad se nastavi, kad se krene sa crtanjem, sa realizacijom ideja, razgovor i dalje traje. I mi smo sve vreme kroz te radionice, kroz sada već dobro uvežbanu online Zoom komunikaciju, redovnu, razgovarali o svemu. Koja je bila vaša uloga kao lokalne firme na izradi pobedničkog rešenja, koja je sada na izradi projekta? Svakako da je njima najviše značilo naše lokalno znanje, kako se to kaže, odnosno poznavanje konteksta u najširem smislu, dakle ne samo arhitektonsko-urbanističkog, već istorijskog, društvenog, ekološkog. Sprovodili smo i razne istraživanja za njih od nekih, da kažemo, urbanističkih i socioloških načina funkcionisanja naših javnih prostora do nekih zanimljivih u smislu navika stanovništva, ali naravno bili smo ravnopravan sagovornik i po svim temama u procesu projektovanja, da kažem, a verujem da je svo ovo lokalno znanje koje smo podelili sa njima izuzetno značilo pri donošenju nekih projektantskih odluka. S obzirom na značaj projekta, ne samo za Beograd, već za ceo region, da li, Ksenija, možete da nam kažete nešto više o sadržajima? Jeste, ovaj projekat stvarno jeste najveća investicija u poslednjih nekoliko decenija u kulturu, mislim, i kao takva ne samo da će biti dom za Beogradsku filharmoniju, koja ove godine slavi 99 godina svog postojanja, ona će biti novo mesto u gradu, mesto okupljanja, koje će na svojevrstan način i da, da kažem, približi beogradsku publiku Beogradskoj filharmoniji, ali osim tog značaja za nas Beograđane, ovaj projekat će staviti sigurno Beograd na mapu najvećih svetskih kulturnih i muzičkih dešavanja uopšte. Sad, videli smo na prikazima buduće zgrade da je velika pažnja autora posvećena uređenju tog spoljnog prostora, dakle parka, čak je uključen element vode u vidu nekog veštačkog jezerceta. Da li možete više da nam približite taj moment kako će to izgledati oko same zgrade? I ne znam da li smo pomenuli, dakle, još jednom u blizini Palate Srbija zapravo će biti ova zgrada. Lokacija objekta je u bloku 13, znači koji je okružen ulicama Bulevar Mihajla Pupina, ulica Ušće i Bulevar Nikole Tesle, neposrednoj blizini Palate Srbija. To jeste već parkovsko okruženje, ali tim
VDLA, Vladimir Đurović, Slanjski arhitekt, koji je bio ravnopravan partner, da kažem, u ovom projektu sa Amanda Levit arhitektima, je predložio jedno fantastično rešenje koje, da kažem, prosto priziva tu prirodu velikog ratnog ostrova kojem su svi oduševljeni, ohrabruje da se to proširi i na park, da se kreira jedna bukvalno urbana šuma u čijem će se srcu nalaziti objekat Filharmonije. Tako da, to je jedan izuzetno iskusan tim koji zaista zna kako da to isprovede, da to ne bude samo jedan ornamentalni park, već jedan, stvarno pravi jedan ekosistem samoodrživi, što je izuzetno važna tema u ovom trenutku, i posvećena je bukvalno pažnja svakom stablu i da se u što je moguće većoj meri taj prostor oživi i proširi i dalje i van granica, da kažemo, ovog područja, da to bude jedan možda mali test i eksperiment kako u stvari oživjeti naše, na pravi način, naše zelene površine, naše parkove. Videli smo izgled i dizajn samog objekta, s obzirom na to da ste vi, Ksenija, kreativni direktor za interijer studija za Briski, pa kako će izgledati interijer? Da. Pa, ne znam, meni je možda najupečatljivija rečenica koju sam čula na prezentacijama Amanda Levita, poslednja je bila baš u Beogradskoj filharmoniji. To je rečenica koja je njih inspirisala da kreiraju ovaj objekat, a tako dalje te ideje prenesu i na interijer. Ona nam je podelila tu rečenicu s nama, ona glasi: muzika nisu note, već tišina između. Tako da i ovaj sam objekat je tako projektovan, to su četiri celine nekako venčane, vezane sa jednom tankom opnom, jednim krovom, gde svaka celina ima svoju funkciju. Najvažnija je naravno velika koncertna dvorana koja će biti za 1600 posetilaca, druga kamerna dvorana za 400 posetilaca, treća celina je studio za probe i četvrta je, kako oni kažu, otvoreni podijum gde će moći da se održe koncerti u okviru same filharmonije, a publika će u letnjem periodu moći da prisustvuje koncertu iz tog, iz te bašte, iz tog... Da, iz tog otvorenog auditorijuma koji će moći da prihvati do 20.000 ljudi. Da. I osim toga, generalno ta veza između te četiri celine je vrlo bitna i ništa manje važna od njih, jer će tu biti raznorazni kulturni sadržaj, prostor je onako fluidan, nežnog kolorita, kažem, bit će opremljen u svim mogućim tehnološkim najnovijim, sa najnovijom opremom, tako da svakako će biti na zasluženo mesto u regionu. Ove dve sale bit će različito sale koncertne, bit će različito interijerski obrađena, jedna će biti sa završnom obradom od drveta, druga od belog kamena. Eto, to je ono što je sad... To je ono što možemo i da vidimo, da. Da kažemo i da vidimo. O samom projektu. Koliko će se dugo raditi na ovom projektu? Ovako, kao što sama Amanda kaže u svojim intervjuima, da bi se jedan ovakav projekat izradio i izveo, obično je potreba neki period, da kažemo, oko 5 godina, ali naravno svi daju sve od sebe da se to desi što je pre moguće. Da, u toku je izrada već projektne dokumentacije, mi pomažemo našim partnerima iz Engleske da se to sve prilagodi domaćoj regulativi i da se u najkraćem mogućem roku završi taj deo za koji smo mi. Još jednom čestitke, svaka čast, jer nije bilo lako, konkurencija jeste bila velika i studio za Briski je zaista se našao na ovom počasnom mestu, dakle da sarađujete sa ovim arhitektonskim studijom iz Londona. Ksenija, vi ste se upravo vratili iz Milana, odnosno nedavno, gde je održan salon nameštaja ili sajam nameštaja, jedna od najznačajnijih manifestacija u Evropi tog tipa. Koji su trendovi, da li ti je nešto posebno skrenulo pažnju? Jeste, održan je Salone del Mobile, kako oni kažu, ili sajam nameštaja, posle 2 godine pauze zbog pandemije i baš je bilo nekako
iščekivan ovaj događaj, to se nekako moglo osetiti u atmosferi i sam podatak da je događaj posetilo oko 260.000 ljudi stvarno govori o tome koliko je ova manifestacija bitna, posećena, ne samo u oblasti od strane ljudi koji su u toj dizajn industriji, već generalno vrlo interesantna i komercijalna. Sam sajam je podeljen na različite lokacije. Osnovna i najkomercijalnija je na samom sajmu. Veliki broj izlagača, to su sve poznata imena. Stvarno je bilo impresivno vidjeti kako se razvijaju brendovi, na koji način ulažu u nove dizajnerske tendencije, nove tehnološke, inovacije tehnološke. Ali mogu da kažem da je u svetlu svega i zapravo donekle i dalje pandemija, ali ne u smislu borbe protiv bolesti, da kažem protiv virusa, već samo kao refleksija svega onoga što smo prošli i kada su stvoreni raznorazni mehanizmi da nastavimo život i rad na najbolji mogući način, pa se to nekako moglo i videti. Mnogi brendovi su ubacili linije outdoor nameštaja, naravno odlično dizajniranih i eto to, a osim toga, možda još važnije, zapravo održivost je svuda prisutna, mišljenje i uopšte stav o održanju, kako da kažem, ekologije, o recikliranju, to je, mislim, bila jedna od tema koje smo mogli stvarno da vidimo na svakom, da je svako na svoj način nekako obradio. I sad osim... A u Milanu se inače nalazi ima čuvena zgrada. Jeste, da, a Bosko vertikale, dobro, nema mnogo veze sa ovim, ali zapravo jeste to kako može da se poveže je priroda. Jeste, kako može da se poveže priroda i rastinje sa arhitekturom. Mi smo je posetili, naravno, izgleda impresivno. I ako se ne varam, neko iz vašeg studija je dobio nagradu. Ne iz našeg studija, da, dobila je nagradu mlada dizajnerka Đurđe Garčević. Ona je nedavno završila Fakultet primenjenih umetnosti. U okviru samog sajma postoji deo programa koji se zove Salone Satelite, koji se bavi zapravo nekim promocijom novih mladih dizajnera, još uvek neafirmisanih. Ona je dobila nagradu, treće mesto, za dizajn taburea koji je načinjen od recikliranih autoguma. Tako da evo i mi na neki način pratimo te trendove. Ja bih rekla da ste vi već dokazali da srpske arhitekte idu u korak sa evropskim i svetskim arhitektima. Sad, šta vi kažete na to, samim tim što ste, dakle, što sarađujete na ovako velikom projektu sa londonskim arhitektonskim studijom Amanda Levitt, ali hoću da vas pitam kakav je vaš stav, koliko još treba da učite i da li s tim u vezi je negde i osnovano udruženje arhitekata, šta ćete se u čime ćete se, kojim pitanjima baviti u tom udruženju, koji su to, recimo, problemi, zašto je postojala potreba za ovakvim udruženjem? Evo, Ivica. Evo, ja ovako generalno da kažem, mi svakako, naši arhitekti po obrazovanju, kreativnosti, idejama, sigurno ne zaostaju. Ono što svima nama nedostaje da učestvujemo i da pratimo izgradnju ovako velikih objekata. To su zaista retke prilike gde naravno svi možemo još mnogo da naučimo. A generalno mislim da svi zajedno stalno učimo, pogotovo u svetlu klimatskih promjena, novih tehnologija, istraživanja kako da što manje negativno utičemo na prirodu. Tako da u tom smislu i u smislu nekog dalje kolektivnog napretka i povezivanja je napravljeno i to udruženje. Jeste, udruženje. Mislim, možemo da stanemo verovatno rame uz rame, treba nam još malo podrške, da kažem samo podrške udruživanja i postavljen je to nedavno nov kamen temeljac za srpsku arhitekturu, za arhitektonsku praksu zapravo. Osnovno je udruženje ASAP, asocijacija srpskih arhitektonskih praksi.
I ideja je zapravo da se osnaže, da se biroji udruže, da se osnaže, da se poveća naša vidljivost van granica Srbije i da prosto predstavimo arhitekturu kao jedan od vrlo bitnih privrednih grana u Srbiji, što zapravo zaslužuje arhitektonska delatnost kod nas. Drago nam je zbog toga, hvala što ste bili naši gosti, čestitke još jednom studiju za Briski, a mi se vidimo, ja mislim, uskoro ponovo, pa pričamo o tome kako napreduje projekat. Hvala još jednom.